Izborni dan na Kosovu prati naša Milka Smilevska. Evo, dok Demokratski savez Kosova slavi, protukandidat iz Samoopredjeljenja je priznao poraz u Prištini. Kakvi su rezultati iz drugih općina i kakve su još reakcije? Pa, Jasmina, ono što obeležava ovaj drugi krug lokalnih izbora ovde na Kosovu, posebno što se tiče ovih većih gradova, većih opština, kao što je Priština, Prizren, zatim Gnjilane, to su tesne pobede između kandidata, razlika od 1% prednosti na jednu ili na drugu stranu. Evo, već smo spomenuli, takva je pobeda i u Prištini, Demokratskog saveza Kosova, Preparim Rama, arhitekta koji je izgradio karijeru u London, vratio se u Prištini kako bi pomogao gradu da reši neke njegove ključne probleme, prije svega urbanizam, saobraćajni problemi, velike saobraćajne gužve, tako da, eto, ovaj grad sada na lokalnom nivou je u rukama Demokratskog saveza Kosova. Priznao je poraz Vitija, doskorašnji ministar zdravstva iz pokreta Samoopredeljenje. Rekao je da Priština sada ima novog gradonačelnika i da je pokret Samoopredeljenje spreman da podrži sve dobre projekte koji su u interesu građana. Međutim, Samoopredeljenje je odnelo tesnu pobedu u Prizrenu, odnosno u Gnjilanima, jedno uporište Demokratskog saveza Kosova, gde se očekivalo da dosadašnji gradonačelnik iz Demokratskog saveza uspe odneti pobedu i u za drugi mandat. Međutim, i ovde tesna pobeda, kandidat Samoopredeljenja sa 51% podrške građana pobedio je u ovoj opštini. U Prizrenu drugačija situacija, Demokratska partija Kosova pobedila je pokret Samoopredeljenje i ovde njihov kandidat je osvojio tesnu razliku od 51% u odnosu na kandidata Samoopredeljenja. Hvala ti, bila je to naša Milka Smilevska.